Bog. Evo, mi smo na rolobali sina i slame. Sad se sve da donesu ovde na gomilu, što je sve na ovim daskama starim. Čuvaj. Sad ove Sergej sa zida i to će biti to. Sad koze su dobila i jasle, tako da kad nismo tu ih zatvaramo. Evo su koze našu bašti. Jedu što im se sviđa. Znači, one jedu što im se sviđa. Evo, auto pravi kriven. Se radam. Jedna koza, druga koza. I ostatak našeg velikog dvorišta. Znači, ovdje je smokva i loza, šipurak i dženarika. Te je lešnik, hrast i kesten. I ovdje na gožbuniće koje su koze tek dana bile pojele. I to bi bilo sve za ovu godinu. Ovo su džunglište divljih kupina. Ima pomalo tamo i na putu i u voćnjaku. U voćnjaku smo posadili znači 3 voćke za koje smo se nadali da porastu. To je bila višnja, kruška i trešnja. Kruška karamanka, višnja marela, sad odrašća. Ne zna se red, šta se i kako se radi. I evo je moja omiljena prva mačka koja je dobila bebe. Sad će moj Sergej da dosa zida i sigurno će je udariti. Šta bilo? Ništa. Ajmo progre. O, ruk. Viš mačka? Mačka zeza. Zavuča se. Možda tu ima neki mišić da pogrecka. Ovo je moja prva mačka koja je dobila bebe. Sad ona je tu i lovi miševe. Sad će možda još poneka njena beba da dođe. Pazi mačka. Pazi maco. I sad su mi se i nogice prljale. Pazi maco da je panaš. I premaco šta ti radiš? Hodi maco. Hodi kod macice. Pazi se da se ne zakladiš. Pazi macice. Preskoče mi maca ruku. Evo je tjutica. Zdravo. Zdravo. Ne podegni ti gore na seno. Hodi ćuta. Hodi ćuta. Zazo.
Подимкни і цинку, ако хочеш. Так, спустити туди. Важи. Прогре, потикни опит мачки, бо ж ми лепо до сорожа сауну на сину.